jedna referna himna škole. Meni je zaista čast što sam imao privilegiju da tu himnu izvedem i da učestvujem u njenom nastajanju. Ovo mi je zaista jedna od najlepših muzičkih razglednica koje imam u svom opšte detinjstvu i muzičkom detinjstvu. Thank you.
Rus našom muzičkom i kulturnom vraća, tako da...